Kolega Ranđeloviću, dobro jutro tebi i svim našim gledalcima. Pozdrav ovde iz novih prostora, iz nove kancelarije. Lepo si najavio sa direktorom svom Bratislavom Ćirićem. Govorimo o dosadašnjoj sezoni i nekim aktivnostima u ovoj godini. Direktore, dobro jutro i hvala što govorite za našu televiziju. Dobro jutro vama i vašim gledalcima. Da počnemo najpre od ove grejne sezone, čini mi se da nema mnogo pritužbi, bar mi nemamo poziva građana, ali vi imate bolje informacije kakva je situacija, kako protiče do sada sezone. Što se tiče ove grejne sezone, ja sam i ranije govorio, što se tiče gradske toplane, apsolutno nema nikakvih problema. Pritužbe građana su na nekom minimalnom nivou, uglavnom se to radi o sekundarnim, odnosno kućnim instalacijama, za koje gradska toplana u principu nije nadležna, ali se trudimo da svim našim korisnicima omogućimo eventualno otklanjanje tih kvarova. Da se ne bavimo prognozama, meteorolozima, ono što nas zanima, imali dovoljni količina energenta, ne znamo koliko će zima trajati, naš narod ima onu mudrost, sve dok je R u imenu meseca, ne treba se onako oslobađati. Kakva je situacija kad su energenti u pitanju? Pa evo, ja najpre moram da kažem da smo svi svedoci da je ova zima bila izuzetno hladna. Prosečne dnevne temperature i u decembru i u januaru mesecu bile su znatno niže nego ranijih godina. Međutim, gradska toplana je spremna da odgovori na eventualno još veći pad temperature, tako da imamo dovoljno zaliha mazuta. Dinamika isporuke mazuta je obezbeđenja, sredstva su obezbeđenja, tako da ja, kao što do sada nije bilo problema sa tog aspekta, ne očekujem problema ni do kraja grejne sezone. Od nove godine novi tarifni sistem, odnosno ne tarifni sistem, nego nove cene, bilo je tu nekih promena. Kakva je sada situacija, da li se tu žale možda građani? Pa dobro, što se računa tiče za ovaj januar mesec, imamo određeno nezadovoljstvo građana, ali ja sam i ranije govorio da će računi za januar i februar mesec, obzirom na primjenu metodologije koju mi moramo da poštujemo, biti malo veći nego kada se obračunavalo po cenama iz prošle godine, ali u principu kad sagledate celu sezonu do povećanja neće doći, eventualno to može da se odrazi na račune nekih 1 do 2% na godišnjem nivou. Jesu računi za januar mesec malo veći zato što je varijabilni deo cene malo povećan, dok je fiksni deo smanjen. Tako da očekujemo i u februaru blago povećanje računa, ali svi moramo biti svesni da je januar bio izuzetno hladan mesec, da sama promjena cene nije toliko uticala na iznos računa koliko veća potrošnja mazuta na nivou Pirota i izuzetno hladno vreme u januaru mesecu. Koliko se sećam, te poslednje sednice opštinskog veća i gradske skupštine, cena je nešto niže za privredu. Za privredu je znatno niža cena, što se tiče i poslovnog prostora vlasnika koji plaćaju i po paušalnom sistemu i koji plaćaju po kvadratu, cena je više od 20% smanjena za poslovne korisnike, dok je, opet kažem, za stambene prostore taj varijabilni deo koji se plaća samo u zimskim mesecima nešto veći, dok je fiksni deo koji se plaća tokom cele godine znatno manji. Tako da će već od aprila meseca građani plaćati znatno manje račune i kada uzmete prosek na nivou godine, povećanja, tako reći, neće ni biti. Kakva je situacija sa naplatom? Znam da od toga zavisi i nabavka mazuta. Kako tu stoje stvari? Što se tiče naplata, ja sam zadovoljan kako Piroćanci izmiruju svoje obaveze prema gradskoj toplani, uzimajući obzir da je od svih javnih preduzeća, da kažem, toplana možda i specifična. Mi imamo ogromne troškove što se tiče nabavka energenata, ali ja mogu da kažem da sam zadovoljan kako Piroćanci izmiruju obaveza. Postoje naravno problemi, mi se trudimo da nađemo, imamo već nekoliko modela kako da građanima izađemo u susret da lakše izmiruju svoje obaveze. To su reprogrami koje zaključujemo sa građanima koji imaju problema u plaćanju računa na 3, 6, 9 i 12 meseci, tako da je to neki vid i mi se stvarno trudimo da zadržimo svakog korisnika, da im omogućimo da što lakše plaćaju račune, a naravno kao i svaki račun to mora nekad da se izmiri.
jasno. Ova energana u Senjaku, ove nove prostorije gde smo sada mi, sve to ulaganje u budućnost, svedoci smo da je onaj turski tok sve izvesniji, pričali smo i ranije o tome koliko je gradska toplana spremna da u budućnosti pređe na, kažu, najbolji energent, najekološki gas, da li se već razmišlja u tom pravcu? Pa naravno, ja najpre želim da kažem da je, što se tiče tehničko-tehnološkog dela, energana Senjak i svi naši toplovodi su u izuzetnom stanju. Svi smo svedoci i pratili smo u medijima da su dobar deo toplana imala havarije, imale probleme, dolazilo je do prekida isporuke toplotne energije u ovom zimskom periodu, naročito kad su bile ove velike hladnoće. Naše stručne službe, naša tehnička služba se stvarno trudi i ulaže velike napore da taj sistem održi u funkcionalnom stanju. On jeste nov, naši kotlovi jesu novi i savremeni, bilo je dosta ulaganja u proteklim godinama, tako da mi stvarno nemamo nikakvih problema u isporuci toplotne energije. Ono što je bitno za građane je da mi planiramo promenu energenata, zato što svi znamo mazut, koje posledice po ekologiju nosi, svi znamo da je njegova cena u poslednje vreme nestabilna, da smo uvozno zavisni, svi znamo da da su naši kotlovi jesu novi i naši kotlovi u energani Senjak imaju pripremu već za drugi energent, a to je gaz, tako da smo mi potpuno spremni da dočekamo taj turski tok. Ono što će se umeđu vremenu dešavati, a to je i prikazano kroz naš program poslovanja koji je Skupština grada usvojila za ovu godinu, to je da ćemo mi uraditi jedan korak pre da kažem prolaska tog turskog toka, to je uvođenje novog energenta, to je komprimovani gaz. Mi polako vršimo pripreme što se tiče tehničke dokumentacije i ja se nadam da ćemo već sledeću grejnu sezonu početi sa novim energentom, a to je komprimovani gaz. O benefitima tog gasa ne treba puno govoriti, svi odmah pomisle prvo i na neki finansijski deo, ali naravno nije sve u novcu. Pratimo dešavanja i uticaj naše kotlane, odnosno naše energane na ekološku sredinu. Uvođenom ovog energenta dobijamo znatno čisti energent, koji će biti sigurno i jeftiniji. Naravno, toplana će imati manje troškove oko održavanja kotlova i svih instalacija, jer je to jednostavno ekološki čisto i najprihvatljivije gorivo trenutno. Zaista nas raduje što ovo čujemo. Eto, kolega Ranđeloviću, čuli su naši gledaoci, ne treba da brinemo za razliku od drugih gradova, mislim da u Pirotu nema problema s grejanjem i čini mi se da će tako i ostati. Hvala vam najlepše na ovom razgovoru, toliko ovog jutra iz gradske toplane Pirot. Hvala vam.